mislim da je sve počelo još od ranog djetinjstva i ne mogu tačno se setim trenutka kada sam zavolila srpski jezik i književnost ili jezike uopšte. Kada sam bila mala, deda mi je pričao neke priče i bajke, ja sam tada stvarno uživala. U školi, kada sam krenula u prvi razred, svi su počeli da neguju taj to moje recitovanje, dobar izražen govor i pisanje. Tako da je to dosta pomoglo za dalje razviće. Moja učiteljica je uvek negovala taj talenat i razvijala ljubav, tako da sam od malih nogu imala ljude koji su stvarno poštovali to što volim. I kasnije sam, kada sam otišla u starije razrede, dobila sam odličnu nastavnicu srpskog jezika koja sa nama radi dosta i zaista više nego bilo ko. U petom razredu sam osvojila prvo mesto na gradskom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture. U šestom razredu drugo mesto na istom gradskom takmičenju. I onda je u sedmom razredu došao neki veći uspeh. Bila sam druga na republičkom takmičenju iz književnosti i prva na republičkom takmičenju iz srpskog jezika. I to je bilo stvarno nešto što me jako ispunilo, jer prosto je lepo kada za nešto za što sam puno radila, za što smo svi puno radili, kada se nešto ostvari, kada se snovi stvarno ostvare. Književnost i gramatika su dve potpuno različite nauke. One su povezane nekim sitnim nitima, ali to nije toliko, dosta su različite su. Gramatika je nešto što sam možda i prvo zavolela i prosto dosta je neistražena i dosta nova je, ima dosta, svakog dana možemo da saznamo nešto novo i svakog dana možemo da naučimo nešto novo, a književnost je nešto što je zaista za neke, da kažem, više za umetničke duše, jer prosto postoji nešto što, postoje već neka ta dela, ali mi opet istražujemo i svakog dana istražujemo novo, tako da iako su to društvene nauke, dosta treba i dosta ima tog istraživačkog dela. Takmičenje iz jezika me privuklo zbog toga što sam od uvek volila sintaksu i tako neke stvari, to mi je uvek bilo zanimljivo. Takmičenje iz književnosti sam krenula sasvim slučajno. Želela sam da probam i želela sam da naučim, pošto bih voljela da jednog dana budem profesor srpskog jezika. Želela sam da probam i to, da vidim da li ću uspeti, pošto književnost nisam ranije voljela. Ali kada sam krenula takmičenje, stvarno sam to zavoljela i nešto je stvarno nešto što ispunjava i što je možda i manje naporno od gramatike i ima više uživanja. To je nešto stvarno jako lepo. Volim da čitam dosta, najviše volim romane, prozu generalno, međutim volim i određenu poeziju. Tako da sam tome podstaklo, najviše volim srpske pisce i oni su me možda i podstakli da počnem da pišem neke svoje autorske tekstove. I inspiraciju nalazim bukvalno u svakodnevnom životu i nešto što vidim tog dana, to mi se dopadne i to o tome napišem. I zanimljivo je da nisam u stanju da uvek napišem nešto dobro. Nekada mi misli bukvalno naviru, ali nisam baš sposobna u tom trenutku sve to stavim na papir. Takmičenje iz književnosti izgledaju tako što svi dođemo tog dana i dobijemo test od 20 pitanja koji radimo sat i po vremena. Taj test sadrži dosta toga, prepoznavanje tekstova, književnih rodova, vrsta. Postoje neka teorija koju mi radimo ili, na primjer, epohe, književne pravci. Također, treba dosta da se znaju i tekstovi, književni junaci, pisci također. Neka od pitanja su, na primjer, da povežemo delove teksta ili da pogodimo koji je pisac po datom nekom odlomku, delo, književni rod, vrsta, tako da stvarno je jako zanimljivo. Sa profesorkom srpskog radimo svakog dana, dolazimo dosta ranije, bukvalno smo ceo dan u školi i pogotovo pred ta republička takmičenja,
pošto smo jednu nedelju oslobođeni škole i onda smo dolazili, ujutro smo se budili rano, radili kod kuće, pa smo onda od 11 do 2 radili sa njom, pa smo onda ostali u školi još dodatno radili. Smatram da svaki Srbin treba da neguje svoj jezik, jer ako ne negujemo svoj jezik, ne može niko to da učini. Ako ga ne volimo i ne poštujemo, onda ne poštujemo svoju istoriju, svoju kulturu i svoj narod. I smatram da je to jako bitno, zbog toga što dosta ljudi ne zna koliko je jezik lep i ne zna njegovu težinu. Da je toliko lak, mi ga ne bismo učili u školi i svi bismo govorili potpuno pravilno, što nije slučaj. I mislim da svakog dana dok čitamo novine, gledamo vesti, čitamo tabloide, vidimo u stvari svi koliko ne znamo. I nekako smatram da svako treba barem pomalo da voli srpski jezik, jer kao što je rekao Duško Radović, ako mi to ne učinimo, nema nikog drugog osim nas. Kada sam bila mala, trenirala sam plivanje i bila sam dosta uspešna u tome, ali sam samo odjednom odlučila da prekinem. I smatram da sam uradila dobru stvar, tada mi je, tako sam prosto želela i mislim da je više nego očigledno da nisam za sport, već da je nauka nešto čime želim da se bavim. Dosta sam se bavila recitovanjem i danas se bavim, ali više volim pisanje, jer to je nešto što me stvarno ispunjava i to je neka strast u stvari. I volim da čitam knjige i smatram da je to dosta važno i za bogaćenje rečnika i za dalje obrazovanje. Učim strane jezike i stvarno uživam u tome. I to su prosto neka interesovanja moja. Sve je u stvari povezano sa srpskim jezikom. Smatram da svako treba da radi ono što osjeća, a knjige su stvarno nešto što nam pomaže da napredujemo. Bitno je da čitamo knjige koje su primjerene našem uzrastu i to je jako važno. Potrebno je da čitamo zbog toga što tako bogatimo svoj rečnik. Tako možemo bolje da pričamo i možemo bolje da razgovaramo sa ljudima. Postajemo svestraniji i postajemo pismeniji i moguće je da u društvu funkcionišemo kako treba. Kada se čita, smatram da je bitno da se čitamo pažljivo. Mislim, imamo te lektire u školi koje su obavezne, ali to nam uglavnom i nije zanimljivo, a tako da je bitno da čitamo i nešto što mi želimo. Naravno, to može da bude bilo šta, mogu da budu pripovetke, romani, neka poezija, eseji i nešto što, stvarno svako treba čitati ono što želi. Zbog toga što ako počnete jednom da čitate, morat ćete da nastavite, to je prosto, pogotovo ako je neka dobra knjiga u pitanju. Najviše volim da čitam romane, zbog toga što imaju neku celovitu priču i ne vrti se sve oko jednog događaja, već je povezano sa više junaka i više likova i imaju razvijenu radnju, što je meni jako zanimljivo. Naravno, pored romana, volim da čitam neke pripovetke srpskih autora. Poeziju možda manje, ali je također volim, jer mislim da ima tu neku svoju čar koju proza nema. Volila bih da upišem gimnaziju koju želim i da je završim. I posle bih volila da upišem Filološki fakultet u Beogradu. Želela bih, to je prosto od uvek moj cilj, volela bih da budem profesor. Volela bih da predstavim Srbiju na najbolji način, iako je, ovo je, da kažem, ova oblast je dosta uska u stvari i ne može da se prenese na neke druge države, ne postoje svetska takmičenja ili nešto na Balkanu. Ali mislim da možemo da kulturu podignemo na viši nivo i zaista ne bih voljela da budem jedna osoba koja će potrošiti resurse i nestati. Voljela bih da stvarno inspirišem ljude na neki način. Voljela bih da se zahvalim prvo svojoj učiteljici Dragani Ognjenović, koja je uvek bila tu za mene i uvek me podržavala. I dan danas plače zbog svih mojih uspeha kao i prvog dana. Želela bih također da se zahvalim svojoj nastavnici srpskog jezika, Leli Radošević, koja sa nama zaista radi stalno i radi svoj posao s puno ljubavi i iznad svakog proseka. Želela bih da pozdravim, da se zahvalim u stvari svojoj razrednoj Biljani Ristić, koja je uvek bila
tu za mene opravdala mi sve izostanke i uvijek imala puno razumevanja, ali takođe i svim nastavnicima sa kojima je moguće da se dogovorimo oko svega i stvarno su pravi prijatelji nama deci. Na kraju želela bih da se zahvalim svim svojim drugarima, svom odeljenju koji su zaista moji pravi prijatelji i uvek su me podržavali, raduju se svim mojim uspesima, možda i više nego ja. I nadam se stvarno da sam prijatelj kakvog oni zaslužuju. Sada ću vam pročitati raspravu na temu odabrati zanimanje koje želimo ili koje je društvu potrebno. Odabrati zanimanje koje volimo ili koje je društvu potrebno je savremeno pitanje koje muči mlade. Postoji dosta ljudi koji podržavaju obe odluke. Mnogo osoba smatra da bi trebalo da sebe i svoje školovanje usmeravamo u pravcu razvijenja društva. Ukoliko se školujemo za posao koji je tražen, bit ćemo i bolje plaćeni, a finansije sa sobom povlače dosta životnih pitanja. Mesto stanovanja, stil života i koliko god se mi trudili da ne primećujemo u stvari razliku, položaj u društvu. Živet ćemo lagodnije i finansijski stabilniji. Ali šta je zapravo dobro zanimanje? Šta je sa našim željama? Da li je novac put do sreće? Pristalica sam sledeće odluke. Izabrati zanimanje koje želimo. Svakoga dana dolaziti srećan, ispunjen i zadovoljan i to je nešto zaista što nema zaista cenu. Bez obzira koliko je posao plaćen, ukoliko se osjećamo ispunjeno, to je to. Novac nije put do sreće. Veliki stan i dobra kola neće pomoći ako je duša prazna. Naravno, lepo je koliko neko može da živi lagodnije, ali to nije presudno. Ako smo mi srećni, imat ćemo više energije za ljude oko sebe. Iz svih navedenih razloga smatram da se satisfakcija ne dobije samo u novcu. Lepo je da smo dobro plaćeni, ali ne treba da postanemo robovi sistema koji će živjeti po nečijoj želji. Zato slušajte svoje srce i želje i uspećete.